Mislimo jedni na druge, mi 65+. Udružimo se u ljubavi, smehu, radosti, podršci. Volimo svoje godine, svoj dom i sve svoje bližnje. Sad smo na iskušenju i uskoro ćemo diplomirati i na trgu kolo igrati. Mi od 65+, sjajemo u očima za dobro našeg naroda, blistaćemo u hrabrosti, ljubavi, radosti i sve to našem narodu u znak zahvalnosti deliti. Srcem zahvalimo mudrosti naših državnika da ostanemo kod kuće i radi naše dece živote svoje i njihove sačuvamo. Zahvalimo svakoj ruci koja nam pomaže da u ovom svemu istrajemo i primer odgovornosti prema životu budemo. Pregršti ljubavi pošaljimo svima bližnjima svojima i svetu celom. To nam je dužnost jer moramo da u ovom svemu istrajemo.